U želji da povećamo kvalitet praktične nastave kod našeg obrazovnog profila fotograf, mi smo se dogovorili sa preškolskom ustanovom Čukarica da naši učenici, zajedno sa svojim profesorima naravno, fotografišu njihovu decu preškolskom ustanovom po vrtićima na području Čukarice. Može se reći da su učenici jedva dočekali da imaju neku praksu van škole, zato što su uslovi fotografisanja i uslovi te praktične nastave i praktičnog rada bitno različiti u odnosu na školu, jer u školi se radi u određenim kabinetima, studijima i nije to pravo stanje kako se inače fotografiše i radi u privredi. Učenici značajno napreduju što se tiče svojih znanja, što su potvrdili i profesori koji idu sa njima na teren, a i vaspitači u samim vrtićima. Učenici su veoma motivisani zato što znaju da sve što zarade tim fotografisanjem u vrtićima u stvari ide za striktno za namenu kupovine opreme za fotografiju, prvo za njihov obrazovni profil. Sve što su zaradili, na primjer, u jesen kad su fotografisali i u toku novogodišnjih praznika je upotrebljeno za kupovinu opreme, tako da smo kupili neophodna sredstva koja su važna za dalji rad, rasvetu, stative i tako dalje. Same fotoaparate planiramo da kupimo i neke kamere. Ja kao predstavnik saveta roditelja bio sam prisutan na sastanku kada se donosila odluka da se grafičkoj školi dodeli tender za slikanje dece u vrtiću i jako mi je bilo drago što je došlo do toga. Što se tiče fotografija koje prave, fotografije su odlične. Nisu ni malo lošije od onih koje su pravili privatni fotografi. Prisustvovao sam ovde fotografisanju i video sam da to nije mnogo lak, da nije uopšte lak posao slikanje dece. Malo sam pomagao i mogu da kažem da deca daju sve od sebe da sve fotografije budu kako treba. Dopalo mi se najviše to što dolaze po četiri grupe, više grupe dece, sa profesorima, imaju odličnu komunikaciju sa decom, pogotovo što je mešovita ekipa, ima i dečaka i devojčica. Deca imaju mnogo lepšu komunikaciju i lakše komuniciraju sa devojčicama, pa ih devojčice i nameštaju i govore kako da stoje. Ja sam Petrović Aleksandra, rukovodilac vrtića Gorica u Sremčici. U ovom vrtiću upisano je 550 dece i prilično veliki vrtić koji sarađuje sa grafičkom školom. Grafička škola kod nas dolazi na praksu sa decom iz svoje škole i to u periodima kada imamo organizovano fotografisanje dece. U trenucima kada su nam učenici u vrtiću je prisutno oko 350 dece, tako da učenici imaju priliku da za jedan dan fotografišu ovaj veliki broj dece. To jeste jedan izazov i za nas u vrtiću, ali isto tako i za đake koji dolaze. Oni dolaze u vrtić sa svojim nastavnicima koji im pomažu da fotografije koje fotografišu budu dobre i budu profesionalno urađene, tako da svaka ova fotografija u stvari posle bude ponuđena roditeljima da ih kupe. Učenici u naš vrtić kada dođu postavljaju svoju opremu, znači ponašaju se kao pravi fotografi. Pored toga što postavljaju opremu, oni i organizuju svoj rad, obraćaju se odmah rukovodiocu, a vaspitači već unapred imaju jedan raspored po kome se fotografišemo. Ono što ja mogu da primetim da su deca zaista motivisana, da imaju veliku podršku svojih nastavnika i direktora i da se baš na pravi način osposobljavaju za svoj budući posao.
Mislim da je ovo pravi način da se naša deca uče svom poslu, da se motivišu za svoj dalji rad, jer oni upravo van svoje škole, van zidova svojih učionica uče kako će svoj posao obavljati u praksi. Ovo su za njih prilični izazovi, jer nije malo slikati 350 dece za jedan dan, ali uz dogovor, saradnju i podršku prevazilazimo sve izazove. Prethodnih meseci deca su fotografisala vrtiće zajedno sa svojim profesorima i bili su na terenu i to je bilo jako zanimljivo zato što su prvi put izašli iz škole, iz studija školskog i imali prilike da vide kako rade pravi fotografi i to je odlična praksa. Izuzetno je značajno za decu što su imali takvo iskustvo, jednostavno zato što mi nismo u prilici da njima damo takav posao, jer jednostavno škola do sada nije imala priliku da sarađuje na bukvalno profesionalnim poslovima i to je vrhunski zato što jednostavno ta deca će moći sada kada odu iz ove škole, maturanti pogotovo, da imaju tu stručnu praksu koju nisu imali u školi do sada takvog tipa. Što se tiče fotografisanja vrtića u prethodnih par meseci, mislim da je to bila fantastična prilika kako i za mlađe, tako i za starije učenike grafičke škole, zato što smo stekli jedno iskustvo koje malo ljudi ima priliku da ima. Tu je bio i rad sa decom i rad sa vaspitačima, sa roditeljima, kompromise koje smo morali da pravimo zbog njih. Drago mi je što smo ovaj posao završili u roku i što smo ga uspešno uopšte završili zato što nije bio ni malo lagan, ali je bio, na primjer, ujedno i zanimljiv. Zato što smo radili sa društvom, zato što koliko nam je bilo teško u nekim momentima, toliko nam je u sledećem bilo zanimljivo, smo imali jedni i drugi koje smo podržavali i bodrili da nastavimo dalje. Predškolska ustanova Čukarica i grafička škola su potpisali sporazum o saradnji u septembru mesecu 2017. godine. Od tada ja se nadam i jako smo zadovoljni tom saradnjom, a nadamo se da smo uspeli da doprinesemo sticanju nekih praktičnih znanja za učenike grafičke škole koji su kod nas fotografisali decu u toku radne godine. I mi smo ponosni na tu saradnju s obzirom da do sada nismo imali takvu vrstu iskustva. Imali smo nekoliko zajedničkih sastanaka, imali smo povratne informacije od strane roditelja koji su uglavnom bili zadovoljni izradom tih fotografija, tako da se nadam da ćemo i u narednom periodu uspeti da ostvarimo ovakvu uspešnu saradnju i da istaknemo ovaj vid saradnje predškolske ustanove i jedne srednje škole kao model saradnje u gradu Beogradu u narednom periodu. Lepa je prilika da u vrtićima naše predškolske ustanove, grafička škola šalje svoje učenike da buduće generacije mogu da vide koje je njihovo buduće zanimanje i sagledaju lepotu ove profesije. Hvala vam na saradnji. U proteklom periodu imali smo čast i zadovoljstvo da zajednički sarađujemo učenici grafičke škole i predškolske ustanova Čukarica. Ja pre svega želim da se zahvalim vama, učenicima koji ste izrasli u jako dobre ljude, velike profesionalce, vašim profesorima, vašem direktoru na neistrpnom pre svega poverenju, poštovanju, uvažavanju i promišljenju za sve one teškoće koje su bile pred nama. Jer mi u predškolstvu ne govorimo o problemima, mi govorimo o teškoćama i izazovima. Nadam se da smo prevazišli teškoće i izazove i da ćemo lepo sarađivati i uspešno kao što je to bilo do sada. Kao predstavnik vrtića želim da se zahvalim grafičkoj školi koja je omogućila da deca iz naših vrtića imaju predivne uspomene na najbrižnije dane u svom detinjstvu. Hvala na saradnji, na razumevanju, na lepom odnosu sa decom i nadamo se da ćemo i dalje graditi lep odnos i divnu saradnju. Želim samo da pohvalim sve dosadašnje napore koje smo zajedno imali da ova naša ideja i projekat zaživi. Predškolska ustanova Čukarica učestvuje u jednom divnom projektu i razvijanju, znači, dualnog obrazovanja kod ove dece, gde oni u završnim godinama svoje škole postaju pravi profesionalci i mogu tako da se ponašaju, mi na njih i tako gledamo, a i oni svojim radom, svojim iskustvom, zalaganjem se upravo tako opravdavaju naše poverenje i tako se i ponašaju. Svake godine napredujemo sve više što se tiče praktične nastave posebno, a i nastave uopšte, i da dajemo našim učenicima što kompletnije znanja, da budu spremni sutra čim završi našu školu, da mogu da se aktiviraju, da krenu da rade u kompanijama. To je nešto što, čini mi se, do sad i uspevamo i trudit ćemo se da čak i novi obrazovni profili koje uvodimo
takođe budu po tom nekom dualnom sistemu obrazovanja, da se što više radi na terenu, da stiču znanja koje su primenjiva, a ne znanja koje su samo teorijska i koje su neupotrebljiva u realnoj situaciji.